Večeras smo ovde da predstavimo Beogradsku internacionalnu nedelju arhitekture, manifestaciju koja je pre 12 godina osnovana i čiji su suorganizatori Društvo arhitekata Beograda i Kulturni centar Beograda, tako da je u izvesnom smislu bratska institucija. Naša ideja pri osnivanju internacionalne nedelje arhitekture je bila da napravimo manifestaciju koja će promovisati savremenu arhitekturu pre svega, diskutovati ono što su trenutno neki problemi koje mi prepoznajemo, ali isto tako i promovisati čitavu našu delatnost za najširu publiku, tako da je ovo manifestacija koja se obraća s jedne strane profesionalcima, studentima, ali i svim građanima sa idejom da joj približimo arhitekturu, a i da ih na izvestan način uvedemo u aktivnosti koje bi za njih lično značile da se poboljša sredina u kojoj žive. Tako da veliki deo naših aktivnosti je usmeren ka građanima, ka radionicama, predavanjima, a u poslednje vreme sve više i ka participativnim projektima, od kojih će jedan takođe Shared Cities Creative Moments biti večeras isto predstavljeno u Zrenjaninu. BINA je jedan od 11 partnera na ovom evropskom projektu. Partneri dolaze iz 7 gradova i 6 država. BINA učestvuje i pokušava da razvije urbana čvorišta u Beogradu u saradnji sa lokalnim partnerima. Ovo su participativni projekti koji imaju za cilj da uključe sve zainteresovane strane, građani, institucije, privatni sektor u promišljanju i kreiranju boljih životnih uslova. BINA je prepoznala potrebu da sarađuje sa građanima u pokušaju da stvori mesto susreta, razmene ideja i unapređenja životnih prostora kroz ovaj projekat.